Pavićević, Vladimir. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, poštovani ministre Vujoviću, poštovani gosti iz ministarstva, evo, u članu 10 da pročitam samo jedan deo prvog stava da pokažem ministru Vujoviću, da pokušam da ga ubedim da njegovo rešenje, njegov predlog nije celishodnije od onoga što smo predložili narodni poslanik Zoran Živković i ja. Evo u stavu 1 kaže, ukoliko u roku od 30 dana, od dana potvrđivanja, ugovora o prodaji, zakupac kao kupac ne isplati celokupnu cenu. E ovo kupac, ministre Vujoviću, je nama ključni termin. Zašto nam je kupac ključni termin? Zato što kupac može da bude samo jedna osoba od onih najviše 700 ljudi koji su prethodno bili zakupci. I ministre Vujoviću, ja mislim da je ovo jasna slika, da ovim predlogom zakona, onoga momenta kada bude usvojen, mi delimo građane Srbije na grupu A i na grupu B. U grupi A jedna mala grupa građana koji imaju pravo na nešto, koji imaju ljudsko pravo na nešto, i ogromna grupa građana koja je izuzeta iz mogućnosti da koristi ta prava. I ministre Vujoviću, ja vas podsjećam da je takvo delanje u suprotnosti sa sadržinom člana 3 Ustava naše Republike, gde se kaže da vladavina prava počiva na mogućnosti da svaki pojedinac ovde koristi ljudska prava, a ne da delimo naše građane u dva skupa. U skup oni koji imaju i oni koji nemaju prava. U tom smislu, ministre Vujoviću, vaš predlog nije celishodniji, osim ako vi niste došli u Skupštinu da zagovarate tezu da vladavina prava ne treba da bude osnovni princip našeg ustavnog sistema.